Mnogo šta ste prećutali što se tiče Srba na Kosovu i Metohiji. Znači, to je narod koji na tlu Evropske unije, Evrope, apsolutno nema nikakva prava. Ni slobodu kretanja, ni slobodu govora. Čak i ne sme po izgledu kada šeta ulicom da se vidi da je Srbin. Da li je moguće da na sve to ćuti Evropska unija? Ovo su srpska groblja, čiji se spomenici svakodnevno ruše. Groblja prekopavaju i Srbi u 21. veku na tlu Evrope iskopavaju svoje sahranjene i prenose ih na bezbednija mesta. Da li je to demokratija koju vi nama nudite iz Evropske unije? Mi se kao politička partija oštro protivimo ovom novom predlogu koju je Evropska unija dala. To nije u stvari predlog, već sam juče govorila o tome da je to ultimatum. Smatramo da vi treba da promenite potpuno pristup i način razgovora sa Srbijom. Sa nama treba da razgovarate na ravnopravan način, tretirajući nas kao ravnopravne i bez ikakvog ponižavanja. Znači, Srbija ne želi u Evropsku uniju ponižene i bez svoje južne srpske pokrajine Kosova i Metohije.